I pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video, ako ste novi na kanalu, ja sam Amela, a iza kamere je Dobro. Pozdrav ljudi, došao je i taj dan. Hoćeš ti sjest ovdje da možeš pričat? Pa nema veze, ja ću od, malo nije taj kraj da se ne guram. Dobro, kako hoćeš. Mi idemo sadi da se pakujemo i krijećemo na put, ali tako star? To je da se pakujem. A mene neš pakovati. Ti se spakuj sam. Dobro, znači, krećemo na put, da. Idemo u Hrvatsku, prvo gdje idemo, uzeli smo karte do Pule, jel' tako? Da, od Pule ćemo auta, da, tako da, šta sam htjela da kažem, ovdje imamo... Od Pule idemo autom do Rovinja, bit ćemo u Rovinju. A pošto kod nas nema direkta tog... Zar nisi tog... rekao prvo da pogode koji je grad? Pa rekao sam. Pa ti sad se odo. A? Gdje idemo? Nema veze. Pa dobro, daj. Evo, ako gledajte ljudi da kažem. Idemo, jer mi nemamo ovdje autobus iz Gradiške za Rovinj. I mora se ići za Pul. Da. Tako da to nam je jedini izbor. Tako je, ovdje imamo dva peškira, to nam je za plažu. Dva peškirčića. I stavili smo jednu torbu. Onu torbu što ćemo nositi na plažu. Da, zelenu. Tako. Šta mi još treba ovdje, kod tebe što još ima? Slušalce. Kaće. Tu. Čarape. E, ne. Koliko ćemo nositi, jednu ili dvije, aj govori. Šta? Torbe. Pa dvije. Dobro, znači kod mene će ići torba, peškiri. Da. Iće odjeća. Jedan šorts. Jaš, u tom ću putovat. A? U kojem? Tom, a. Pa za neće, za nisi rekao sivo. Aj, može sivo. Ali ne trebam staro ponijeti sivi taj zeleni, ovaj mi bijeli ne trebam. Dobro, a ja nemam gdje veš prat. Tako da, žao mi. Jedna majica za oko kuće, ovo ti ne treba, ovo ti ne treba, ovo mi treba, ovo je za vani, ovo je isto meni za vani, ovo je tebi, tebi i opet meni. A koliko je meni? Tebi dvije. Dvije. I u jednoj ću putovati. Jedan, dva, tri. E, imam jednu za kuć, a ti imaš dvije. Dobro, i u jednoj putem to je tri. Jedna haljina. Moramo i sendvič napraviti. Da. Jer stvarno imamo dosta kak se zove putovati. Jedan šorc za spavanje. Na spavanje? Jedna meni haljina. What the fuck, koliko nosiš ovi? Druga haljina od prošle godine. I tu ćeš haljinu nositi? Da. Isprobala tu haljinu? Pa, valjda mi može. Ako me ne bude moglo, neću ni nositi. Ostav ću je. Poklon mogu je poklonit nekome. No. Kad mi dobro rekao da kupim S. Ja rekao? Da. I ovaj je, mislim. M ili S. Ovo je nešto kao L. Ali nije to ta veličina. Opet dobra kriva, ja? Ne, ovdje nisu ovdje tačno veličine. To. Ali stano, što je ono gore? Ovo nije ništa. Ne, to je lijevo, zeleno, bijelo. To je šorc. Da. Njega će nositi. I imaš ovu majicu. Da. 3-3. I šort će nositi onaj zeleni. Pa. Taj će nositi, a bijeli nije će ovaj dole. Što? Pa što će im tri šorti stara? Dva mi je sasvim dovoljno za nositi, taj za kupanje jedan. Dobro. To. Bez ga ispije, isprve. Pa to je za kupanje, nema veze. Pa meni ima veze, ne mogu govoriti da nema veze. Ima me nervirat u startu. Eti šta ona priča. I crveni red kupači. To je to. Hoće stati u jednu torbu ili ćemo u dve?
Pa, meni mogu stvari stati kod mene, pošto je ovo lakše, a kod tebe ćemo ove gluposti, higijenu, četke, dezodorans i ne znam, ćeš ti nositi pjenu za brijanje, žilete i tako dalje, i tako dalje. Hoćeš ti nositi ovu majicu? Hoću. Dobro, kod mene će onda stvari, znaš što mi je ispalo iz torbe? Šta? Šta će ti to u rukavci? Pa ne znam, ispalo. Kako to? Sad ćemo vidjeti da će to sve stati. Moći. Eto, meni dobra kaže, nemoj nositi peglu. Evo, pegla mi treba sve bijelo. Izgušno. Ma nema veze, ispegla će. Ćemo stati nervirano. Idemo, malena. Ja, idemo. Idemo na more. Znači vikajte na moreta. Na moreta, da. Evo, ako imamo ovu kremu što smo kupili. Da, to ide kod tebe. A kod čekaj, ti si rekao da tebi treba jedna bijela potkušulja, gdje ti? Da si je stalo iza glavi, ta. Ne, ta, druga. Ne znam gdje je stara. Da nije na štriku, nije. A onuć majice obući. Ovo, tamo. Znam šta je ovo? Majica. Po čemu ponijeti? Pa isto potkušenje. Nije mogu spavati. Pa eto. Ovo ću majicu putovati. Tema još na štriku odeša. Ne, ništa. Čarap. Čarap. Daj jedne čarapi sebi. I gaće. Gaće, daj. Pa imaš tu čarape, izadla sjetri. Aha, da. Ti jedne ću, kak se zove, obuti. Ne treba mi više. Ove su ti isfucane, nemaš ove nosto. A može na ove patike, ljubi, daj, ajde ovi. Ponijet ću onda one male će ti dati, ajde. Ja vam znači, to je to što se tiče garderobe, a? A hlače? Neću hlače, imam ovo. O, imaš, ponijela stara tri haljine. Dvije. Kako dvije? Dvije haljine i suknju. Da. Dosta ti. Šta će hlače? I ovo na meni čemu ću putovati. Da. Šta će sklači? E sad, gdje je tvoja torba? Još odemo na stavit sebi gaće čarape. Da. E sad moja. E sad ide tvoja. Znači. Ovo smo možda... Gdje su to s ovim? Možda smo ovo trebali sve stati u jedan karton ili jednu kesu. Ne, ovako ćemo. Znači kesu. Ne, ovako. Je stavila moju četkicu? Jesi. Dobro. Ovo ćemo, ovo može kod mene. Stvarte, ne treba brija, čak ćeš koristiti ovo. Biceve, ne treba. Dobro, onda treba samo pjena za brijanje. Da. Kaladont, kreme tu. Sad ću ti dati pjenu. Jel ću tamo uzeti jednu pjenu? Znači. Sve nam je ova pri kraju. Ovo ćemo staviti tu. To se ne može otvoriti. Slon ćeš ne sa seri. Ne. Mi imamo putovati. Preko 7 sati. Ajde, nemoj me plašiti. Što radiš to? Nisam ja, vrata su! Guhno bila. Sram te, bilo i stid ljudi, ste vidjeli. A šampon ću na kraju dosku. Evo, viš, evo. Moja rukavica. Naočale. Naočale, jedne. Drugi. I ovo. Dezodorans, mi donesi i svoj šampon mi donesi. Pa dobro nam je jedan šampon, ljube. Ponesi ti ima tamo. I onaj drugi, što će mi stara? Ponesi tu. Joj. Ne, nerviraj me. Počela sam mucat. Počela? Ta će mi. Pa je slakirala ono? Jesam. Četka? Ponijeću oba, sam rad. To je moje. Pa nema veze. Šta hoćeš? To što je na kadi. Ja to... Što se u šprndrco, ne znam ja pošto je došao. To mi ne treba. To mi treba. Da. Zaključam. Jest. Šta ćem toliko šampon staviti? I šta još treba? Aha. Krema. Krema, nije vea. Krema. Krenu za sunčanje smo ponijeli, jel? Da.
Papuče, skidaj papuče. Gdje su tvoje? Na nogama. Davaj di i davaj di kese. Dvije? Da. Daj. Daj tu, ovu mi daj. Daj tu. Stav ću ovako, jednu u drugu. Ne, sad kak ćemo sandvič napraviti? Tu. Aha, ne, kak ćemo ga napraviti? A? Tu ćemo sad kod mene sandvič, a kod tebe ćemo vod, zato što je kod tebe papuče i to. Do. Ne stavimo hranu s tim. Znači, papuče smo ponijeli, četvrce smo ponijeli, šampon smo ponijeli, paškire smo ponijeli. Da. Kupač je stalo svoj, jas? Da. Šta je još? Još hrana? Još hrana i to. Hrana i vodi. Da, pa vodu ćemo uzeti tamo. Da, i meno su ostale da ja spakujem sve čarape i gaće. Da. I to je to. Ajde, idemo pravi sandvič. Aj. E, stari, a to je mali kruh. Baš je mali, stari. A? Ovo je baš malo. Će nam biti dosta jedan sandvič. Mislim, po pola. Bić. Aj. Te više. Šta su vam uzela? Sir i uzeli smo čajnu. Ali nisam znala da će nam tako malo izaći za čajnu. Koliko malo ljube za 2 sandviča? Malo. Vidit ćemo. A šta se ovo izvedlo, jel? Ma da, malo sredine su. Da probam. Da probaj. Nima kakva. Mmm, fin kruh. Mhm. Koliko je? Kakva je? Malo, daj. Malo je ljuto, probaj. Sira? Ajde, ja ću prepogotovo ovaj kruh. Da ne kažu dobra, ti nič ne različi. Eto, ili tako? Radio si. Išao skupit karte. Organizirao, napravio. Dogovorio. No, moram probat. Mora probat. Stavu slobodno sira, viš koliko smo. Pa ja stavljam više, samo hoću da iskidam ovako. Da, ono nam puno sira. Da. Tu? Ali dobro izgleda. Mm, pa probaj. Mm, probat ću sandvič. Pa ovako. Ne možeš dati s hranom, a da ne probaš, Sara. Čekaj, sti kuha. A? Ajde, ajde pa. Kad vidiš tamo more, te hoće skočit odmah. Mm-mm. Ne. Jer te robi. Mm-mm. Što? Dobro. Sad ga udariš. Ne tako. A što? A ja sam imao ono foliju. Pravo jedno, ne znam gdje sam stavio. Ne, veze, hoćeš ovo ili ću kesu? Daj. Papir. A ja ću kesu, a? Ne, ovo je tebi. Što je meni? Pa sanje ti dvije ljube, ove dvije polovice. Pa nemoj staviš. Pa stane ti. A? Obe. Bar, prvo ću ja svoje stavu, onda tvoj. Jer, stane dvije. Znam, ali ako recimo sad jediš i ne pojedeš sve kaše, ovo ću kasnije. Pa vratiš. Do. A imamo kesa, imamo jednu kesu, puno prazne kesa. Pa ponijeti. A gdje se ostavio foliju? Ne znam, negdje sam je zatvorio. Ja sad nemam vremena tražiti to. Ma ne, već, pa imaju kese isto, neće, znači na to danas pojesti. Kak je sir? Dobar. Znači još imamo pašoše. Ti spremi dokumenta, da. Da.
I to je to. Da. I onda Hrvatska. Hrvatska, čekaj nas. Gotovo. Ima majonez. Ništa bez majonez, pa znaš mene. Kad si ti vidio da sam ja napravila sandvič bez majoneze. Mora biti svjetsko čudo da ne napravim to bez majoneze. A prvo idemo u sandvič, pa ide svoj. Ja sad svaku kesu. Ovdje možeš stegnuti, čuješ slobom stisni. Što si radiš? A? Da, bitno. Podaraćiš kesu? Ne. Da vam to. A, to se skupla bilo. Biće nam to dosta. Dvije flaše vodi. E, viš da stane. Ne znam što izmišljaš, ali taj. A ne, rekao, zašto je mastan papir viš? Onda će torba biti masta, još ako iscuri majoneza. A, treba mi još jedna kesa. I gas. E, to vidi i kruh. Šta, je ispao nešto? Nije upao kruh kesa. Eto ga. Hoće stati to urboć? Hoće. Papuče smo spakovali, higijenu smo spakovali, shorts. To je kupači, dva kupača smo spakovali, majice, dva peškira i meni majice, čarape, gaće, žilete ne treba, to nosimo onu mašinicu. Ja ću ponijeti jedan onaj bic. Ponesi, da, jedan onaj bic, ja imam. Sada naka vam odmah. Ajde, da. Ne, ja ću poslije nije aha, kod mene idu sandvići. Tako kod mene? Ne, kod tebe su ovdje ove papuče i to. I voda će pred mene. Da, i kod tebe će voda i ovo će kod tebe. Što ga niste ovo tu, puće? Pa ne možeš. Slabi. Eto. E, vidi je. Eto, pojed sad. E, sad ćemo ručat. A? Da. Tako. Nasjećemo paradajza. Nasjećemo paradajza. Imamo malo sira. Jer... Mesine. Mesine i udri. I ja moram izvati ono iz mašine, da se da se suši, usisam na brzinu. Smeće. A ne znam što usisavaš, Lukaka. Ne ostajemo 3 mjeseca. Znam, znam, kam ne volim, kam mi ostane kuća prljava. Gledajte ovo, ljudi. Treba se ponijeti ovo, jel? Nemoj. Gledajte ovo. Znači, nisam jeo ljuću feferonu u životu. A šta si jeo? Jeo sam Carolina Reaper, jeo sam svašta, ali ljuće od ovog nisam. Znači, neki će reći, ajde dobra, šta pričaš, Carolina? To je domaća. Domaća. Eto, proguglajte, proguglajte, znači ovdje kod Gradiške, ušla je paprika u Guinnessovu knjigu rekorda po ljutoći. Ovdje kod nata. Eto, znači, proguglajte, vidite i vidite. Ja ovo, meni kad ja mala donijela, ja mislio zjeza neka. I ja sam odmah uzeo zagrizu. Ali ti kad nju... Hoćeš... Nema na miris neki. Nema miris uopće. Znam. Hoćeš probati? Neću. A? Ja kad sam zagrizu, ja nisam ni krenuo džvakati, ja sam bio gotov. Toko ljuda. Sad ne znam koja ovo ljudi feferona, ako neko zna nek napiše. Znači da može ovako biti ljuda. Ja sam to izdavašla. Biće klip, jedem ovu peferonu bez ičega. Ne. Aj. Ne. Možeš jedno ako se razvidiš. Što mi ne daš da jedan ljuta? Zato. Dobro. Ajde da, imamo još malo vremena, nisam ni kafu pila, ti jesi, ja nisam. A neće, cura domaća, nije se navikla na njemački meso. De, dobro. Na njemački meso. Kad si usto kad sam ja? Ja sam usto pola 6. Pa. Ništa ljudi, poželite nam sretan put, javimo se, možda se javimo iz busa da vidimo i kako će, da sam da put prođe dobro, sve će ostalo biti. Da, i da ne bude gužve.
Hvala vam na podršci, možda se javimo još jednom iz busa negdje na pauzi. Tako je. Pa se vidimo kad stignemo na odredište. Ćao! Ćao.